Premijera komedije Moj dede out Dušana Jankovića u režiji Đurđe Tešić biće održana u petak u Beogradskom dramskom pozorištu. Rediteljka Đurđa Tešić i glumci Ljubinka Klarić, Miki Damljanović su naši gosti ovoga jutra. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala. Moj dede out, Đurđa, predstava koja obrađuje jednu tabu temu. Da, pa to je zapravo jedna porodična komedija, da tako kažemo, koju je napisao Dušan Janković i to je zaista onako jedan baš savremen tekst. I radi se o zapravo jednoj porodici i njenom konfliktu, odnosno mogu da kažem i da je porodica u konfliktu sa samom sobom. Znači, to je... Da, svi sa svima. Svi sa svima. Dakle, to je, zapravo dogodi se nešto što će dovesti u pitanje njihove i onako krhko stvorene vrednosti i uopšte sistem vrednosti u koji veruju. I jako mi je teško u stvari da pričam o ovoj komediji, jer postoji jedan zaplet koji kada otkrijemo, onda ćemo dosta, mislim, onda prosto se smanjuje to neko iznenađenje koje ova komedija zaista ima. Dosta gubimo na publici. Da, a ja... Dobro, uglavnom Deka iznosi neke svoje... Deka iznosi jednu svoju tajnu i to je zapravo jedna vrlo ozbiljna tema kojom smo se mi isto tako vrlo ozbiljno bavili, s tim što je ona prosto napisana na jedan duhovit način i na jedan prijemčiv i, eto da kažem, ljudski jako topao način. Mislim da je to nešto što svako kada bi se našao u toj situaciji bi zaista morao da se zamisli kako bi reagovao i koliko bi bio slobodan i empatičan da tako nešto i prihvati i razume. Je li to može da se svrsta u jednu univerzalnu priču porodice bilo gde u svetu ili... Apsolutno. Bilo je baš puno i primera. Baš dok smo mi spremali u predstavu, duše dugo smo i spremali, pa je bilo dosta vremena za primere. Tvrdili smo gradivo. Ali bilo je puno primera na istu temu. Mislim, glupo mi je da... A zaista je nekako... To je kao ono kada neko prepriča film, pa onda posle više ne želiš da ideš da gledaš. Ne možemo sad da vam tačno otkrivamo šta se tu sve desi, ali apsolutno to je jedna univerzalna tema i to je nešto što je zaista šokantno za prosto najbliže ljude tog Deke, ali ono što je strašno i što jeste tužno, jeste da onog momenta kad čovek sazna nešto tako o čoveku koga je voleo i koga poznaje, odjednom se promene zapravo sve te vrednosti, dovedu se u pitanju sve vrednosti koje taj čovek ima kao osoba. Zarad te neke njegove tajne. Tako je, dobro. Deka je lepo čuvao tu tajnu. 80. Ja znam o čemu je reč, ali namerno nisam htjela ja da pomenem. Ukoliko vi to ne želite, a nećemo... Ne, možemo i da kažemo. Pa ne, što da kažemo? Što kaže Ljubim? Što da ne kažemo? Dovoljno je reći da je da. Dovoljno je reći tabu tema. Koje je tvoj ulog? Ja igram dedinog unuka. Kako unuk prihvata sve što se dešava? Pa ne prihvata. On je tradicionalac i on zastupa te stare vrednosti jedne prave srpske porodice. On je jedan dobar čovek koji ne može sa tom činjenicom da izađe na kraj. Prvi put igra mladog oca. To sam valjda već ušao u godine da igram tate. Tako da se i tome radujem. A s druge strane, radujem se da što pored Ljubinke sa kojom igram malte ne svako drugo veče, jer smo zajedno u ansamblu i Bode Ninkovića i Srđana Dedića, prvi put radim sa Đurđom i jako sam srećen tim povodom, zato što je jedna od rediteljki, zapravo od reditelja čija energija mi jako prija i koji ume da sprovede glumca kroz ono što hoće na jedan vrlo nenametljiv i lep način. I još mi je draže što posle sigurno 7-8 godina igram sa mojom prijateljicom Suzanom Lukić, koja gostuje kod nas u Beogradskom dramskom, i sa maestralnim Borisom Komnenićem, s kojim sam radio već 4 predstave i ovo nam je peta. Evo, došli smo dotle da mi igra dedu. Ne znam kako će reagovati kad ovo čuje, ali pozdravljam ga. Šta igra Ljubinka? Ja igram ćerku od Deke, od Borisa Komnenića. Ili sestru Mikijevu. Čerku Mikijevu. Ja igram mamu, da. Ja sam nekako, da, ja sam sada prešla tu granicu i ja sam sada igram srednjovečne žene. Je li čerka prihvata tatu? Čerka ne prihvata ništa. Ona sve vreme u stvari se onako predstavlja kao jedna strašno emancipovana žena koja je hirurg, doktor, razume probleme drugih ljudi, a kada se njoj dogodi život, onda apsolutno ništa ne prihvata i vrlo je slobodna da poludi u odnosu na sve to.
I poludi i zapravo se ponaša kao neko malo dete. Ona je u celoj toj priči najnezrelija i nekako najmanje prihvata ono što joj život ponudi. Jeste šokantno, jeste se sve dogodi recimo u 3 dana da joj se život okrene onako za 180 stepeni, ali apsolutno nije dorasla tim problemima i to je ono što je komično u celoj... Dobro, je to ono što jeste, izvini, molim te, ono što jeste, čini mi se, vrednost ovog komada je to što zapravo vidimo koliko su malograđanski uzusi zapravo još uvek tu, čak i u tim nekim porodicama koje važe za emancipovane porodice. Eto, imamo i lekarku koja je završila medicinski fakultet i doktor je nauka i tako dalje, koja ne može da se izbori sa tom činjenicom kad se to desi njoj. Ali u suštini, koliko se bilo kakva tematika u smislu tajne, ukoliko dođe do otkrivanja kod nekih ljudi koje poznajemo više od 20 godina, u ovom slučaju u pitanju je otac, odnosno deka, kako se to desi da preko noći se samo promeni sve ono što se znalo i živelo i dešavalo mnogo, mnogo godina unazad? Odnosno, mišljenje o toj osobi postaje razvodnjeno. Pa zapravo izgleda kao da se ruši čitav jedan svet. Nešto što smo gradili, što smo mislili da je tako i da je nepromenljivo i da je to naša sigurnost i nešto što je deo nas, odjednom poprima neki potpuno drugi oblik. I to je, pretpostavljam, da je svakom čovjeku teško da se suoči sa tako nečim da sve ono što je mislio da jeste, da u stvari nije. Ali u suštini da je čovek ostao isti čovek. Apsolutno, to jeste apsurd i to jeste zapravo komično u ovom komadu. To je komično, to je zapravo i problem. Zapravo je to najveći problem, jer zaista kako je moguće da sada nešto što je deo nečije intime i nešto što je nečije intimno opredeljenje promeni prosto njegove moralne vrednosti ili vrednosti kao kao oca. On jeste deka, ali on je za tu porodicu bio sve. Dobro, ali komedija jeste oblik koji najbliže to, odnosno najbolje približi ljudima određenu problematiku. Petak, Beogradsko dramsko pozorište. Tako je, petak. Moj dede out. Jesmo pomenuli, jesmo sve glumce. Jesmo sve glumce. Zorana Petrov je radila scenografiju i kostim, muziku Vlada Pejković. I prva repriza nam je već rasprodata. Čujem da se i Maj fantastično prodaje, tako da čini mi se da se publika uželala tih lepih, toplih, porodičnih priča. Hvala što ste bili naši gosti ovoga jutra. Hvala vam.